Ćao ljudi, evo naravno pre svega pozdrav za sve, hvala vam što delite moje klipove, hvala vam što ih gledate, što ih lajkujete, hvala i onima što hejtuju naravno, dosta ljudi kad im se nešto ne dopadne i kad objavim nešto što nije, da kažem, njima drago da sam to objavio, onda oni nađu za shodno da iznesu neki negativan komentar, iako i treba. Ali okej, to je sada nebitno. Bitna stvar je da mi se javio momak koga je Biljana Pavlović pre nekoliko dana u intervju sa mnom optužila za jako teško krivično delo koje se desilo pre 17, 18, 19 godina, ne mogu sad tačno ja se setim. Javio mi se taj momak koji tvrdi da se to nije desilo, da Biljana izmišlja, i čovek kaže da je odležao mesec dana istražnog zatvora, da je pušten uz odštetu naravno jer je ležao za džabe. Kako sam dao Biljani prostora da na mom kanalu iznese to što je želela, isto tako ću dati prostora i tom momku. On tvrdi da ima dokaze da je oslobođen za to delo, da je Biljana na sudu rekla da je lagala. I iskreno, ja nisam sudija, ne želim da sudim nikome, niti da ja procenjujem ko laže, a ko govori istinu. Ja snimim, izbacim, vi ste ti koji procenjuju. Ja imam svoje mišljenje koje zadržavam uglavnom za sebe što se tiče tako tih stvari. I jako bitna stvar, pošto neki ljudi su me napali kao ona laže, zašto si joj dozvolio, da jednostavno ja nisam odgovoran za ono što drugi ljudi kažu. Ja sam odgovoran samo za ono što ja kažem i što ja iznesem. Sve što sam ja rekao, ja imam dokaze za to, što znate, ja sam i dokazao svaku svoju reč. Tako da to što je Biljana rekla, to je Biljanina izjava, nije moja. Ona je, da kažem, ako je slagala, odgovorna za to, ne ja. Ovom momku ću svakako dati priliku da iznese to što ima, da kaže šta želi, da demantuje ako može Biljanu za to za što ga je optužila. To nimalo nije lako, krivično delo, i nimalo nije prijatno da neko nekoga optuži za to, a pogotovo ako to nije istina. Ja ne kažem da Biljana laže, ne znam da li laže, to je već njeno. Tako da sutra će ovaj momak imati prilike da na mom YouTube kanalu iznese to što želi i da pokuša da demantuje Biljanu za sve ono što je Biljana iznela na mom YouTube kanalu. Tako da, eto, koliko je imala Biljana prostora, tih nekih sat vremena da kaže šta želi, toliko će imati i ovaj momak naravno. Ja sam mu rekao da pripremi te papire od suda, što bi bilo dobro da ih ima, da pokaže. On kaže da dobio neku odštetu od 150.000 dinara. I još mnogo poruka sam ja dobio vezano za to od ljudi iz njihovog mesta koji tvrde da Biljana izmišlja. Tako da, eto, to sam htio da vas obavestim. Znači, sutra će momak na mom YouTube kanalu imati prilike da iznese svoju istinu i da kaže kako je bilo tog kovnog dana, da li se desilo to ili se nije desilo. U svakom slučaju, ja iskreno mislim da dečko se ne bi oglašavao i ne bi se javljao da javno nešto iznese ako nema dokaze za to. Tako da, eto, to sam hteo da podarim sa vama. I da, još jedna jako bitna stvar. Izbacio sam bio klip vezano za čifove na Happy televiziji, gde me je prijavila gospođa glavna producentkinja, kako ja što sam objavio njene slike. Tako da, eto, da znate, na tom klipu će likovi biti zamagljeni,
to sam sad već odradio, pa će za par sati to biti zamagljeno, eto da, čisto da mi se ne bi obrisao klip, pošto gospođa smatra da nisam smeo da objavim njene slike, ali pošto, eto, to mi je dokaz da gleda i da prati ono što objavljujem, tako da, eto, obećavam javno sada i gospođi, glavnoj producentkinji i ovom čifu, da ću tek sada početi da iznosim mnoge stvari koje nisam iznosio za ovog čifa, a imam mnogo dokaza iza njega, šta je radio i kako se ponašao, tako da tek sada ću da iznosim neke stvari vezane za njih koje nisam iznosio. Sve sam bio suzdržan, nisam hteo da ne bi tog momka da kažem, ajde, i razotkrivo i brukao u tome što je on radio, ali eto, pošto se bave tim radnjama, prijavljuju mi klipove, ja ću, obećavam sada da ću tek sada početi da se bavim šta je radio dotični čif, kakve sve bolesne zadatke davao učesnicima i kakve perverzije je smišljao i tek sada ću da počnem da iznosim i dosta stvari vezano za glavnu producentkinju, pošto njih istina očigledno boli i onda se bave time da prijavljuju klipove. Klip neće biti izbrisan, naravno, zato što ću uraditi ono što je YouTube tražio od mene, zamagliću im lica, ali ću da iznosim neke stvari koje do sada nisam iznosio, a vezane su za njih. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, tako da sutra očekujte klip sa ovim momkom koji će demantovati priču Biljane Pavlović. Pozdravljam vas, pa se vidimo u nekom narednom klipu. Možete da lajkujete, da se subscribeujete na kanal ako već niste. Ko što sam već rekao, meni bi to značilo, vama u principu to ne znači ništa, meni znači puno. Ništa ljudi, vidimo se u narednom klipu. Ćao!